karirani sto, peo prave je kafane, za kariranim stolom lakše sve u priču stane, za kariranim stolom sreća je i tuga, od kariranog stola nama nema boljeg druga. Poštovani prijatelji, ja vas pozdravljam, nastavljamo sa emitovanjem naših podcast emisija. I naravno danas su ovde naši novi gosti, jedan zanimljiv orkestar, momci iz Beograđani, dobro mi došli Beograđani. Ovo je novina za nas, inače mi smo ovde malo lokalni podcast, ali evo, širimo se. Tako je. Šta sam teo reći, Željko Stefanović je vođa benda, osnivač, vokalni solista. I violinista. I violinista, da, što je jako dobar violinista, ali pričat ćemo. I jedan dobar harmonikaš, također član benda. Aca Jovanović. Aca Jovanović. Dobro mi došli još jedan put. Dakle, Paganini bend radi punom parom, to ćemo čut kroz emisiju, ali ono što za početak je nama sad ovde bitno je da se predstavite, da kažete našim gledalcima kako je počelo. I jedan zanimljiv put imate, ono što sam ja upoznao kroz vašu priču je zaista jedan nevjerovatan put od početaka da danas mogu reći velikog uspeha kao jednog benda koji radi u Beogradu, u glavnom gradu, ima svoju publiku i tako dalje. Tako je. Izvoli, Željko. Pa, vrlo mi je drago što sam kod vas na emisiji. To je teto kada počnu kako je to počelo. Svirili smo u jednoj maloj kafanici koja je bila u sklopu perionice. Interesantna priča. Mala kafanica i tu neki put sviramo na Dorčulu. Ali kad god sviramo, to je bilo puno, ljudi stoje, nemaju mesta da sede, i svi pijemo. I sviramo. Domaćinska atmosfera. Tako da. Znači. I sviramo recimo od 7-8 sati. Od 19 časova, mi ostanemo do 4 popodne sutra. Kako ste počeli? U koje postavi? Kao tamburaši. Kao tamburaši, to sam tamo. Kao tamburaši smo počeli, radili smo normalno i ovako i onako, ali većinom kao tamburaši. I tu su dolazili u toj perionici nemački ambasadori. Ali pre nego što su dolazili oni ko je doveo njih. Aha. Tako mi pijemo 4 sata popodne, mi celu noć svirali, pijemo. I evo ti na ulaz do vrata, dolazi neki plav čovjek u onoj suknjici. Zapravo nije suknja, nego njihova narodna nošnja. On je Škotlanđanin. Da, da, odmah ga predstavi. I ono svi kao, koji ovo je... A čovjek prolazi, čuo muziku, inače jedan vrhunski saksofonista koji svira koncerte po celom svetu, jazz, blues, i on prolazi i čuo muziku i on vrati da vi ko je što je. Znači, sasvim slučajno? Sasvim slučajno. Ali on je već... A otkud se našao u Beogradu? Pa oženjen je s jednom našom prijateljicom, ima jedan djeca. Dobro, da. I on tako ulazi i on mi onako pijuni koji je ovaj, te si, brate, ajde vam, stavljaš. I on čovjek... A govori srpski već? Malo, da. Tad je malo, sad već mnogo bolje priča. I mi sa njim, ono, vidimo, pije rakiju s nama, ono, ode on po saksofon. Ukopio se, znači... Odmah on ode po saksofon, dođe, dove i psa. I počne svira s nama. Znači, čovjek kako čuje, tako svira. Nema. Znači, muzika vrhunske, da, muzika. I mi nismo ga više ispuštali. Čak i šta je interesantno, da je on u
u tom dvorištu je perionica, pa soda voda, to je jedan isti vlasnik drži i kafanicu, sve tu dvorište, pa gore je prazan stan. On je čak uzao stan tu, u tom dvorištu da je kafana. I tako on ostaje tu sa nama vežba ovaj ciganske pesme, srpske pesme. On je prepoznao da, mislim, Melo si i uopšte znao je on gde je došao. Bravo. Mislim, da. I ovaj, nije, čak možda ni slučajno, ajmo reći, ali ovaj, u svakom slučaju njemu nije bilo teško kao muzičaru vrhunskom da nauči, da vidi od vas... Bolja. Jeste. To je samo bolja. Jeste. I onda vi... Više niste tamburaški orkestar, nego... Ne, ne, i dalje smo tamburaški. A još ste tamburaški? A kako je on... On je svirao isto, bez ozvučenja. Da, da, bez ozvučenja. Da. To. I onda on počeo da dovodi te ambasadore, razne jake, jake ljude, da, da, jake muzičare, goste, džezere sa svih strana sveta, Grčke, Italije, Nemačke, većinom Nemačke, ali bili su Italijani i... I imamo drugare iz Irske, iz Australije, muzičare. I oni su bili stalni naši gosti. Ma to je ludilo. E, posle nam je ta kafana više bila mala. I mi smo uzeli veću kafanu. A u kojem je to bilo periodu? Pre koliko godina? Pa pre sedam godina. I koliko ste bili godina tu u prvom lokalu? U prvom lokalu, pa ne znam tačno, ali jedno 3 godine. To nije mali period, to je bio veliki period, relativno. 2-3 godine. Što mi je rekli za jednu tezgu, jel? I tu ste stali na noge i videli da možete više. Tu smo stali na noge i dobili smo ponude da imamo koncerte. E, da, to ćemo se osvrnuti na to. Znači, ambasador Nemačke, sad ja ne znam koji je bio je... Tom je bio i gospodin Prank. Da, da, dobro. Zaboravio sam. I sad, on je bio gost koji je bio prekretnica, da kažemo, za vaše te neke inostrane angažmane. Tako je. On vam je obezbedio preko državnih institucija, verovatno, tako znači... Je. Svirke. Goethe Institut. Aha, da, da. Znači, festivale, festivale tog tipa, da kažem, nekih etnomuzike, vi ćete to bolje objasniti. Vi ste prihvatili i šta? Prvi nastup u Nemačkoj, kako je izgledalo? U koje postavi? Prve nastupe smo imali prvo ovde u Srbiji. Dobro, ali kako je bilo, ajmo da... Za Nemačku. Da. U koje postavi ste tad... Jeste otišli kao tamburaši? Ne, nismo mogli jer to je... Kad ste se transformisali u džezere, da ja kažem, tako? Aha, pa pred Nemačku. Da. I odlučili ste da... Možda 15 dana pred Nemačku. Da se ozvučite, što bi rekli. Da, tako je. Klavijatura. Moram spomenuti da je klavijaturista jedan perspektivan, mlad, tvoj sin. Tako je. Kako zove? Dragan, moj sin Dragan. Dragan Stefanović, znači pozdravit ćemo ga. Hvala. I ti si violinista. Tako je. AC harmonikaš. Jeste. Ali u bendu je jedan dobar gitarista, meni zapo za oko, što bi rekli. On je? To je naš kolega Vanja. Da. Sad imamo drugu gitaristu. Dobro, i to, ja sam sad nabrojao članove benda koji su, znači, započeli... Da, Miroslav, to je turista bio za nama i otišli smo za Nemačku. Prvi koncert u Mors, tako se zove grad. Prvo smo imali neke mala 3 koncerta, a glavni koncert je tek treba da dođe. I otišli smo normalno i na taj glavni. To je bilo 10.000 ljudi. Je li to bio vaš nastup ili ste bili u okviru nekog festivala? U okviru festivala bili su tu mnogo muzičara. Svetski? Svetski. Raznih etnopodručja? Da, da, bilo je sigurno 30
orkestra. Sa svih kontinenta, da, verovatno. I vi ste tu bili zapaženi. Pa mi smo tako to uvežbali. Ajde malo, to odsvirali. Dozvoljeno je da se pohvalimo. Da se da, pa mi smo to tako... Neću reći da ste rasturili, ali bolje ti kažem. Odsvirali tako uvežbani. I nismo nešto pretjerano uvežbani, ali bili smo najjači. Da. Najjači smo bili. Šta si svirali? Pa svirali smo neka kola, neka čočeke, pesme. Mm-hmm. Šabana Bremovića, Džeja. I oni su sve razumeli. Iako nisu. Švabe nema mesta u onoj dvorani. Da. Sede dole ljudi, gledaš ljudi, sede dole. Da, njima je to osveženje. Ti zvukovi kad uđu sa... I onda smo mnogo posle toga radili još dosta koncerta. Međutim, trebali smo da idemo i na u Japanu. Kad je trebalo da bude olimpijada, međutim korona je došla. Aha, da. Itd. I ništa, posle to, tu smo izgubili, trebali smo i Švajcarsku i tamo, vamo. A reci mi, jeste imali neki finansijski efekat od toga? Je li vam da, bilo... normalno. Jeste. Zadovoljni ste, neću skrivati. Prezadovoljni. I koliko je taj boravak trajao, je li to bio jedan festival ili više? To je bio jedan festival. I onda ste se vratili? Ali četiri koncerta. Četiri koncerta, da. Pa smo se vraćali. Znači, to je sve bilo pre 2019. Tako. Da, tom periodu. 2019. To su letnji meseci, verovatno. Jeste. I sad smo bili skoro. E, dobro. Onda je naišla je korona, tu se nije već radilo. I onda opet ste nastavili gostovanje opet u Nemačkoj. Jesmo, sad smo skoro bili pred 2 mjeseca, ne, pred 3 mjeseca. Bili smo i svirali koncert i svirali u nekoj predstavi, pozorištu nemačkom. I sad je ista ta predstava, treba da bude u Grčku, krajem aprila, i tu idemo, i čim završimo toga, idemo u Čile, Santiago. Znači, ozbiljna je internacionalna karijera. A je li ambasador još tu od pomoći? Ambasador, nažalost, pre 4-5 dana svirali smo proslavu, smenuli. Aha, smena. Ali uvek je on tu. Uvek je on tu sa nama. Veliki jedan gospodin, Pranka. Pa dobro, mogu pretpostaviti. Ja bi sad, da mi pustimo jedan... Da ljudi čuju, pa kad čuju, vidjet će o čemu se radi. Kakav ste vi bend i zašto toliko interesovanje je za vašu muziku, eto, i van granica. Čućemo pesmu Djelem Djelem, ja iskreno sam mislio Šaban Bajramović da peva na tvom snimku koje ste načinili živi snimak u restoranu. U prvom kadru nisam vidio ko peva, ali potpuno si kopija verna Šabanova. Hvala. Znači, pesma Djelem Djelem, Paganini band, Aco pusti pesmu pa ćemo nastaviti razgovor s gostima. For Roberts from Nena. Djelem, djelem, alumno me zame, mala dile, batale, romenica. Djelem, djelem, alugo me dume,
a mala dile. Magdalena, ba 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 ba, ay no ba le, chavalele. E sad, ja bi priupitao Acu, harmonikaš u bendu Paganini bend, jel? Vi ste krenuli u neki autorski, autorsko predstavljanje, to je s nekim vašim kompozicijama. To je za sad i urađena jedna, ali evo Željko je naspomenuo malo pre da se radi i na nekom možda i albumu budućem. Pa, reci mi kakvi su planovi u tom pogledu autorskih pesama, jer sad ste već malo, ajmo reći, prevazišli. Vidite, da vam kažem, desilo se u mojoj konkretno karijeri, u ovom poslu kojim se bavim, desila se jedna stvar da sam se kasnije tek uključio u cijelu tu priču. Prvo sam nekako sramežljivo radio sam sa nekim drugim momcima, sa nekim drugim orkestrom, dok nisam malo stasao, dok nisam malo skapirao šta treba da radim u stvari i kako treba. Pa sam onda dolazio povremeno na neke izlete kada je počela cijela priča u stvari sa ovim Paganini bendom. Znači tu sam bio s njima kad je trebalo, znači kad su ljudi jednostavno nekim slučajem bili odsutni sa toga, ja sam tu upadao kao neka zamena i tako to. Da. E, poslije se to iskristalisalo.
da li je sam Bog tako hteo da spoji mene i ovog dobrog čoveka. Mogu da kažem za Željka da je jedan izuzetan, izuzetan domaćin, jedan neverovatan. Je kao šef ili strog? Pa jedino što je gudalo ima oči da bije kad nismo dobri, inače ovako je fenomenal. Znači, da, gudalo je kod njega pa sad. Gudalo drži kod njega, znači ne smemo da mrdemo niko od nas. Sviramo kako nam kaže, Bogu hvala, nemamo nikakvih trzavica, nema nikakvih problema. Željko je prvo mesto divan suprug, otac sa prvom mestu, petoro dece, bori se ko lav. Znači nemamo, bukvalno nemamo puno reči, nemamo puno razgovora, u dve reči se dogovaramo oko svega. Bukvalno tako, znači nemamo nikakvih trzavica, nema ničega, znači njega slušamo. Da vam iskreno kažem, i neki put hoće da prihvati moju sugestiju kad mu kažem Željko, može ovako, prihvata bez ikakvih problema ako je to u redu. Neki put se desi da sam ja u pravu, više puta i on i tako. Kažem, ja sam kasnije došao, priključio se celoj toj priči, znači sad postali, evo već jedno dve godine zadnje, stalni član sam orkestra Paganini. Znači, usvirali smo se, dobro smo odradili taj program, videli smo da se to ljudima, tom lokalu kom radimo, na Dorćolu jako, jako svidelo. Znači, tu imamo klijentelu bukvalno od omladine koja ima 16-17 godina, tu su ljudi srednje generacije, tu su stariji ljudi, tu nam dolaze masa glumaca, je tu s nama, novinara, režisera, tu je cela elita, tu nam je japanski vicekonzul je s nama, stalno naš veliki drugar, tu su najlepše devojke u gradu, tu je atmosfera toliko divna da jednostavno, mislim, neskromno bi bilo da čovek priča nešto drugo da kaže, ali je stvarno fenomenalna atmosfera. Ljudi su prepoznali taj zvuk, tu lepotu. Mi ono sve što radimo, sviramo kao za nas. Evo, mi smo čuli u pesmi Djelem Djelem, čuli smo vaš aranžman, čuli smo njegov vokal. Znači, to je taj urbani romski zvuk sa primesama čistog džezna, ja bih rekao, pogotovo pojačani sa Škotom, koji je, tako je, tako, vrhunski saksofonista. Tako, je, tako. I, jeli? Tako da, ljudi će vidjeti već u prvoj pesmi, kasnije ćemo čuti još, da se tu radi o jednom specifičnom stilu, zaista, i nešto što je trenutno izuzetno prihvatljivo ljudima, jer na neki način složit ćemo se da se nešto već sve isviralo, ili ne znam se više šta da se isvira. I onda, po meni ste vi zaista napravili jedan sjajan, da kažem, izbor tako je, zvuka i aranžmana. Tako je, svako je, svako i stila, i tu ste prepoznali. E sad, mi smo počeli o tom autorskom, pa da ne ostanemo nedorečeni, ko je radio pesmu Anđeo sa Dorćola? Ja. To je. Tvoj tekst? Tvoja ne, muzika? Ne, tekst nije. Aha, dobro. Tekst je radilo, uvaj se, suponiste, supruga. Supruga, da. Pesma je izuzetno meni dobra i lepa. Pustit ćemo je ovde u emisiji. Jedino, kažem, me zanimalo ko je autor teksta, muzike i... Tekst je napisala od saksoponiste supruga, da, da. Moja Duda, želim da je pozdravim. A sve ostalo smo radili mi. Gde ste snimali? Ko vam je pomagao? U našom klubu. U našom klubu snima je ovaj naš prijatelj iz Irske. A vidim, snimak je odličan i spot je urađen. I još jedan naš prijatelj iz Srbije, Marko, da. I naš Ed iz Irske, taj Ed isto. A koji video produkciju uradio? Marko. Zanimljiv je video, lepo urađeno. Marko, ja. Naš. I njemu smo svirali svadbu u Crnoj Gori. I to je njegova devojka koja je kao glavna glumica u spotu. Jeste, jeste. Dosta dobro i profesionalno odrađena video produkcija, a pesma zaista zvuči odlično po meni. Hvala. I u vašem. I sad ambicije za dalje autorski rad. Nastavljamo, imamo sad isto mnogo nešto interesantno, nešto će biti drugačije. Kako drugačije? Pa imamo... Ostaje okosnica ovo do sada, je li tako? Da, da. Džez i... Da, da. Ali bit će nešto na francuskom, bit će nešto na engleskom. A, znači malo internacionalni. Bit će nešto... Kuvas, nešto što se kaže.
A da li se neki izdavač možda zainteresuje za vas, da li dolaze, da vam nude neku saradnju ovi, da kažemo, jače produkcije? Da li vas to zanima? Ne. Iskreno, ne. Nikakva popularnost. I ovo ne, nam je previše. Pa vi ste dovoljno popularni. I to nam je dosta. Da, meni je drago da ovde čujemo na ovom našem terenu, jeli, u Novom Sadu, da vas predstavimo i hvala. Steknete neku publiku i ovde u Novom Sadu. Da će i ovde se sluša. I to sam odmah čim sam video, odmah mi je to palo na pamet, da napravimo neku žurku. Da, motiviše ovaj prostor. Da. Imamo mi prijatelje ovde u Novom Sadu, tako da. Da. Ništa, evo nek naši gledalci poslušaju, pustit ćemo pesmu Anđeo sa Dorćola. Tako je. Vidjet će i vaš jedno autorsko predstavljanje. Pa Acu, ajde, pusti nam pesmu da čujemo. Odlična numera, čuli smo i sad bi nastavili razgovor. Željko, ti si osim muzike skrenuo na sebe pažnju i nekim nastupima u
svetu kinematografije, pa bi mogao nam malo o tome. Jesam, jesam. Ovaj. A gde je prvo počelo? Crni mačak? Crni mačak, beli mačak. Kod Kusurice. Kod Kusurice, tako da. Tamo je bila uloga tvoja muzičara? Tako je. Kako je došlo do sada? Kako je saznao Kusurica za tebe? Pa od nekih prijatelja njegovih i dolazi neki naš prijatelj zajednički. Aha. Ej, hoćeš da ideš na casting, hoću, nas, to onda mi imam na casting, nas. I oni izaberu me. I tu sam u tom filmu, 3 mjeseca sam snimao to. I to ovde na vašem području. Covid. Da, prvo smo bili u Pančevo, Požarac, ali u Kovilju najviše. Bili smo u Inđiju, u hotelu, 3 mjeseca. Znači, dobro jedno iskustvo i dopalo ti se. Da, i posle toga... Ređam samo u filmove, mnogo, 10 sigurno. Baš 10? 10. Svaka čast, pa ti si onda... I sad u ovoj Veri, serija Vera. Aha. I tu smo isto. Senke nad Balkanom, Vojna akademija, ma, ima dosta. Svugde uglavnom si ulazio, bilo, niste muzičara. Tako je, čak sam bio i glumac u jednoj predstavi. A u predstavi? Pozorišni. Baš uloga među glavnim. Da, da. Tiresija sam bio, cara Edip. Eto vidiš. Tu i sviram i glumem. I ja i moj sin. Eto. Kaži mi, pomenuo si da si za neki japanski film radio muziku. Da, pa trebali smo da... Ili deo muzičke. Trebali smo to da snimamo taj, da sviramo u filmu. Da. Kad je bila... I na olimpijadi trebali smo da imamo koncert, kad je bila olimpijada, međutim, korona, bla, bla, nismo otišli. Izgubili smo velike novce, ali nije se u novcu, žao mi što nisam video Japana, a žao mi je što trebali smo da presedamo u Dubaju, tako da nisam video ni Dubaj. Ali dobro, bit će prije. Zvaće oni. Tako da je ovaj, taj japanski režiser, ovaj, snimili smo muziku, da, i poslali smo mu, i naša muzika je sad u jednom japanskom filmu. Je li završen film, jeste? Jeste. Videli kako to zvuči, jeste? Hoće se nastaviti saradnja? Kako da ne. I za Kanadu smo isto, ovaj, dobro, isto naš direkt snimak iz Beograda, i iz moje kuće čak je išao, ovaj, na jednom festivalu u Kanadi, direkt je išao, ovaj, live. Za Granadu i tako. Imamo sad dosta planova, čak jedan plan koji ne smem da odam, koji sam si načuo. Ja sam, kad su mi rekli, zašto nisam papa. Je li to sad neka nova oblast za tebe ili šta? To je oblast, kad ja nisam papa, ne znam. Kaže meni sinoć. Pa i smijem da kažem što. Pa reci zašto. Ja bih da kažem. Ali ja to, ne znam da li smijem da prihvatim to. A ti kaži šta je ponuđeno, pa sad ćemo vidjeti. Da mi urade pesmu za Euroviziju. Opa, vada. Ja kažem, ljudi, pa kažem šta hoćete, da mi pola Srbije hvali, a pola Srbije da ne kaži. Znači, ekskluzivno. Već je Heide razgovarao s nekim likom na tu temu i rekao je, kaže, ako se bude napravila adekvatna numera da bude za taj tog žara. Stvar je potrefiti sad pesmu za njegov glas, vokale. I to jedan naš prijatelj, Irac. Da, to je što radim, da. Ne znam ni da li da prihvatim to, mislim da je to mnogo veliki zalogaj za mene. Pa, probaj. Uzmi učešće. Ja kad sam čuo to, kao da me neko udario sikirom. Kažemo. Dobro, u svakom slučaju, muzika je glavna vaše opredeljenje i poziv kojim nastavljate. Ja imam informaciju i čujem da ste tamo rasprodati svaki vikend, da se traži karta više, mesto više. Pa mi vraćamo po 50-100 ljudi na večer, nema mesta da je 200-250 ljudi unutra. A od tih 200-250 ljudi, tu su sve naši prijatelji. Tu nije bitno sad koliko mi zarađamo. Možda ja tu večer imam neku svadbu ili nešto i ne odem.
ne odem. Moj sin kaže, tata, da li si blesa, ajmo, postaćemo zamenu. Ne postoji zamena za mene. Ti si ne idi, ali ja ostajem. Pa tata, ne idem. Ja sam sa tim gosima i privatno družim se s njima. To su najbolje, u stvari, to su najbolje tezge i, kako rekao, svirke gde su... Znam da sviram i bez para. Da. Znam da odem da sviram neki rođendan i da ne uzmem ni dinar. Da, da. Mislim, daju mi oni, ja uzmem i brat. Neću. Hoću da imam prijatelje. A kad hoću da idem da uzmem novac, onda ja znam gde ću da odem. Uzmem novac. Da, da. A Željko, nisam te pitao, kako si ti počeo da se baviš muzikom? Ti si rođeni Pančevac. Tako je, ja sam iz Pančeva, ali... Prvo si počeo nešto svirati ili si znao da ćeš pevati ili već? Kako ne. Je počeo? Mamina familija... Zacu znamo, harmonikaš je harmonika, on je kupio sa 7 godina harmoniku i... dete iz muzičke familije, porodice cijela, Pančeva familija, majčina... Meni je majčina, za nas obično kažu da smo rođeni sa nižom muzičkom školom, čim se rođeno. Mamina familija su svi violinisti i tako da sam... Počeo violino da sviram negde oko 10 godina. Ali ti si se sad profilisao kao vokalni solista, vrhunski, prepoznatljiv, sa stilom. 14 godina sam već morao da počnem da pevam, jer pogađao sam ciganske svirke po Banatu i onda dođu, zovem pevači iz Beograda, oni ne znaju da izgovaraju dobro ciganske reči, Da. I onda nije to, i onda jedna svirka pa i nije. Ti si iz nužde, i onda šta ću ja? Ja ću i onda to je bilo zanimljivo da čujemo, jer ti si eto nesuđeni pevač, tako praktično je. A tako je. Dobar violinista, odličan violinista. I tako da imamo taj klub, u tom klubu dolaze, što je najbitnije, dolaze nam rokeri koji više ne idu da slušaju rock muziku. Znači, rockeri dolaze kod nas, da slušaju nas, da, koji nikad nisu slušali. Vi svirate iz duše, to se zna, svirate pošteno, ne pita se, što si nas pomenuo malo pre, ni za novac, ni za... Ne, čak imamo sa Goranom pevačom, imamo Gorana pevač koji nije večeras nama, on kad oseti pare, pa znaš, pa od stola, pa malo duže peva, i ja mu kažem, Gugi, pa čekaj bre, pa ne možeš vidjeti tu. Pa znaš, ostavi to, ajde, teraj dalje. I on, pa ne, teraj dalje, kažem. Pevaj onom i ko nema par, pusti par. To su sve naši prijatelji koji su došli da nas slušaju. Sad nema, inače sutra, preksta, nakon, kad ne treba da ima nikad. Moram da se odovežem na ovu celu priču sa Željkom. Željko je stvarno, verujte mi na reč, ja sam radio sa mnogo ljudi, ali takvog šoumena, takvog čoveka koji u datoj situaciji zna da odreaguje na najbolji mogući način na svetu, e to je on. Znači, kad krene atmosfera u kontrasmeru, on je tu da napravi, ustanjuje i da digne violinu i gudalo i da krene da igra, ljudi se smeju, to napravi šou program napravi. Ali to je stvarno tako, ljudi, ja sam sve video, ali toliko duhovit čovek, to je stvarno haos napravi. Treba znati s ljudima, šarm neki, nisam ja sad neki violinista, šta ti jedan, ali imam neki šarm u sebi kad... Da izneseš... Tačno znam gde treba, šta treba. Da izneseš tu emociju. Kad treba da pevam ili sviram balade, kad treba da... Da, taj kontakt... Nešto brže. Ta emocija njegova, bezbroj puta se desilo da u toku svirke nastupa da stane i kad nešto i da se zaplače i da krene suza i sve. Pogotovo Džejeve pesme. Sad kad mu je bila godišnjica, plako je kao kiša, plako je. Da, ali ništa, ono, nismo nešto imali nešto veliko druženje. Žao mi je zbog toga. Niko nisam nadao da će tako brzo umreti. On i familija sa mojim suprugom. I tako mi, možda, ja do tada i nisam možda obraćao toliko pažnju. Mislim, jesam, ali posle njegove smrti toliko sam ja to zaboleo. I pre toga normalno sam pevao njegove pesme, ali sad samo njegove. Ali taj njegov repertoar, ja sam slušao
ti stvarno donosiš na jedan opet svoj način i ti vaši aranžmani su prosto i ne prepoznam pesmu dok ne krenu reči. A to je ono što ljudi vole. Da. Ljudi vole sad razne izvedbe u raznim aranžmanima, kako to ta pesma zvuči kad vi svirate, kad ti pevaš i onda to... Čak smo imali i ponudu pre 2 godine još u pozorištu dok smo svirali. Dolazi režiser, znaš kada treba da se snima film o Džeju, pa da li bi ti, ja? Ti si... Šta ja da imitiram, ja da glumim Džeju? Pa Džej da ima sina, ne bi ni on mogao da imitiram, ne ja. Da, njega je. Ne, rekao. Ceo light motiv u ovom klubu u kom radimo, znači maltene 70% numera i celog tog zvuka se zasniva na bukvalno Džejevom celom opisu. Ja, ljudi to vole. To je pominu. Znači, neverovatno, zadnje vreme koliko ljudi traže taj zvuk i te njegove numere. Da, koliko su oživjele njegove pesme ponovo. Evo, recimo, Željkova izvedba njegove pesme, Živote ženo bez morala, znači, bukvalno ljudi pale upaljače. Da. Upaljače u klubu za vreme, učute svi. Kad to Željko uzme da otpeva, to stvarno lepo zvuči. E sad, da čujemo Željka. Peva dušu. Da, čujem ovako Željka. Željko, ti imaš 5 dece, da su, što bi rekli, živi i zdravi, napredni. Hvala. Da krenu očevim stopama, da li će krenuti? Pa ovaj stariji sin. Mislim, hoće li svi ili... Lepo peva i još lepše piše pesme. Eto viš. Vidjet ćemo. Imamo u planu njega sad da aktiviramo malo. Ovo je mlađi, srednji već svirao s nama, u njemu nema šta priča, njega svi znaju. Dragan. A ovo je manji, poče violinu, pa... Pokušavamo polako njega da učemo. Ja mu pokažem, on shvatio odmah, ali džabe kad on treba da vežba i ja treba da se svađam s njim da bi mu vežbao. Ali lepo peva i on. Vidjet ćemo šta ćemo s njim. Ali Renata ćemo sad malo da... Ja moram malo angažovati, malo više. Da. Ima svoje tekstove na francuskom, na engleskom. I to kakve reči čoveče. I kako on to brzo napravi, i to kakvu pesmu napravi. Da sam rekao, imat ćemo nešto na francuskom, engleskom. On je rođen u Nici, živio sam ja neko vreme u Nici u Francuskoj. Šta si radio tamo? Da svirao tamo sa španjolskim ciganima, zet nije bio španjolski cigan, svirao gitaru i flamenku i to. Radilo se. Znači, nije slučajno to što si ti danas, nije slučajno to iskustvo i ta potkovanost sa svih strana? Pa sviramo stranu muziku, dosta baš. Ne sad, ne znam šta, ali sviramo. Pa onaj deo koji nam je potreban u Devergrina dosta, Željko baš poznaje dosta taj deo, što se kaže, animir programa na samom startu i to je to. Da. Pa ništa, evo mi bi, po mojoj želji rekli ste da može, da ja izaberem ono što mi se dopalo, a sve će tamo naći vaš video zapis sa festivala u Kelnu, pa ćemo čuti... U Mors. Iz Morsa? Da, dobro, nebitno. Iz Nemačke, da. Odsvirali ste fantastičnu jednu numeru, instrumentalnu, jedan čoček. Ajde, Aco, puštaj, da čujemo. I tu je naš Hejden.
šta da kažem ocu kad me pita gde sam, s kim sam, kako sam, šta radim, šta da kažem, šta da slažem sad, a da ga ne rastužim, da mu bol ne pričinim. Evo, upravo smo čuli vaš nastup iz Nemačke, a među vremenom smo malo pričali o vašim nastupima na čuvenim banatskim svadbama, gde si ispekao zanat, Željko. Tako je. I nastavljaš sa tim, ne odustaješ. Imaš tvoju klijentelu, da kažem, imaš svoju publiku. Po Banatu baš. Imamo i po Sremu, volim ja i moje Sremce i volim sve ljude. Da. Ali po Banatu najviše sviramo, ali i to sad gledam. Ne možeš tići. Ne mogu. Ne možeš tići. I onda kad mi Dorčul Banat, Dorčul. Pa dobro. A reci mi ovako, ti si stvarno prošao jedan veliki put i jedno iskustvo. Ima li nekih, da bi sad mogao pomenuti, nekih dobrih anegdotica ili nešto da se desilo ovako zanimljivo? U mom klubu? Ne u klubu, ili svadba, ili da se nešto ovako... Sve najlepše što se desilo u mom životu, desilo se na Dorčulu. Normalno. A nisu te terali na svadbama da ideš na zapregama, se penješ na ne, lipu. To je nekada bilo, to godine. To njega ne. Se grma. Anca, jel si ti imao neki iskustav? Ajde pričaj. No, bilo je svega i svačega. Ja sam znao, ja sam bukvalno gledajući Željka i to kako se taj posao radi, meni ništa nije strano. Ja znam i da legnem sa ljudima dole i na zemlju i da, da preklem kad god traži sve živo. Odbegam ga tako, svirke. Da. Kad je posao u pitanju, kad treba da se uradi, znači samo profesionalnost i ništa drugo. Jer ako je lepo meni, onda mora njima da bude lepo. Da. Dobro.
Dobro. Mi smo tu u našem klubu i tu nam je najlepše. Tu je naš Goran, tako. Normalno. E sad mi smo malo pre isto napomenuli da imate još mnogo saradnika, prijatelja i koji bi mogli da se pomenu ovde. A da, pa naš Goran pevač. Dobro. Je sa nama u mom bendu. Jako dobar dečko, peva lepo. Znam posao, znam sve. Imamo drugare. Imamo drugare. Naše drugare, da, naše Grafaela, Francuze da. Koji je došao ovaj... E, to je zanimljivo. Pre 7 godina je došao. To je zanimljivo, ajde nam ispričaj. Došao je pre 7 godina u Guču. Da čovjek spušao. Došao i ostao. Da. Probao čovjek sa rumom i kupus i rekao više reću da se vrati. Došao, pa i jed isto, pa i din. Pa svi, da. Pa da. Ed, pa Hayden isto i dosta. Da, znate šta je, to je divno čudo kad dođete u jedan prostorički lokal i kad vidite ovde, da recimo, 10 stolova. Pa i Joe. Za jednim stolom ste priča italijanski, na drugom francuski, na trećem nemački, na četvrtom engleski, ne znate više šarolikost. Ali kad krene pesma, svi pevaju s nama na srpsku. Svi znaju. Svi pevaju s nama na srpsku. Pa Japanac. Pa da. Kad peva na ciganski. Da, da, da. Kako to zvuči? I imam prijatelja iz Japana koji živi Sato. U Beogradu. Da, Taro. Taro, da, Sato. Taro, naš prijatelj iz Japana. Mm-hmm. I čovjek... Svira i gajde, svira, i gusle, gajde, i frulicu. I to gajde svira vojvođansku stare pesme. Da svira frulu. Treba sam i te snimati. Peva i Šumadiju, peva sve živo, peva s nama. I peva čovjek Sila Kalebal. Ali interesantna stvar, Šabanovu pesmu čuje. Bolje zna reći nego ja. Od Željka je naučio sve. I, i priča ciganski. Japan. Eto. Ja prvo nisam mogao da verujem kad mi je Željko pričao, kaže Aco, kaže na Dorćelu, kaže dolazi ceo diplomatski kor. Ja nisam verujem, ja kažem Željko, je moguće da dolazi u onaj mali lokal. To je u fazonu, to je bila prva kod te perionice koje smo spomenuli. Da. To je lokalčić tipa, evo, možda nije veći od ovog pa prostora. Nije. Možda 30 kvadrata, ali je jako interesantno bilo, to je tako ukusno bilo napravljeno, sređeno, kao ovaj vaš lokal u drvetu, u ćeramidi je sav bio sređen, drvene one oblice su bile umjesto stolova dole. Tako je jedna fina, topla atmosfera bila, tako su ljudi uživali. Za 40 ljudi da sedna, a bilo 60-100. Po 150 ljudi je bilo, ja nisam mogu da sviram. Či bukvalno ovako, ne mogu da razvučem hrvoliku naroda koliko je to ljudi bilo. Očigledno nisam svidalo to. Da, da, da. Većina u stranicu. A je li bilo neki iz sveta muzike, stranih nekih faca? Stano ih imamo. Stano ih. Recimo kad su držali koncerte u Beogradu, imamo neke zvezde svetske. Držale su koncerte i danas, evo i večeras drže koncert u našom klubu. U petak imamo Ruse i mi zajedno sviramo. Ne, mislio sam neke velike zvezde. A da, imali smo ovog Steven ovaj, iz Amerike. Steven Sigurd? A ne, da, Steve Hennington. Da. Steve Hennington je bio, da. Jedan vrhunskih saksofonista, jazz, i svirali smo zajedno. Prvo on svirao ovaj koncert negde u Beogradu, pa je došao kod nas, imao koncert u kafani, pa onda smo svirali zajedno. On deo, ja deo, on deo, ja deo. I onda ste se odvalili. Da, pa ne samo s tim, sa mnogim, ja im ne pamtim imena, i Frederik, pa onaj Federo isto iz Italije, pa mnogi, ne znam po imenima. Ali dolazu nam. Recimo sad će u Beograd doći Eros Ramazzotti. Naprimjer, imali šanse da zalutamo od ova. Sigurno. 100%. Ako bude bio u tom okruženju ljudi, za koje smatramo, bit će pa sigurno. Pa nema šta bolje u Beogradu da čuje od nas. Koliko ja... Sad... Pa sviramo sve, dobri smo sa svima. I ne, ljudi prepoznaju dobrog čovjeka. Da. Da, to smo. Pa svi smo dobro. To smo rekli, tajna tvog i vašeg uspeha je baš prenošenje te atmosfere i kontakt s publikom i ta emocija koja se prenosi na publiku. Dobro, evo, mi smo pominjali Jaya kao vašog omiljenog, da kažem, omiljen repertoar njegovih pesama. Mi bi sad, evo, kao četvrtu numeru čuli Živote ženu bez morala, gde si opet i
iznao tu pesmu na svoj način. Čućemo snimak. Još jedan tmuran prođe dan, milion suza, a ja jedan. Dok grlim tamo, pitam se, o, zar je život toga vreda? Pa mi dođe na glavo udarimo zid. Živote, ženo bez morala, kako te samo nije stid. Tesna mi duša, pa mi dođe na glavo udarim po zid. Još jednom zaspao sam sam, moram nati ljubav i žeda. Dok lim tamo, pitam se, o, zar je život toga vreda? Pa mi dođe na glavo udarim po zid. Živote, ženo bez morala, kako te samo nije stid. Tesna mi duša, pa mi dođe da glavo udarim o Pa dobro, dragi moji Dorćolci, dragi Paganini, Ben i vaše kolege koje ovde nisu večeras, mi pozdravljam vam. Hvala. Ja obećavam da ću malo sratiti. E, ja vas poslušam, pozvan sam, hvala. Bila čast. Vi ćete nam, dragi gosti, u svakom hoću, ali zajedno morate da ću. Drago mi je bilo što ste bili večeras ovde na ovom jednom divnom, prijatnom razgovoru. Hvala, da ste se malo predstavili ovde Novosađanima i nadam se da ćete i ovde zasvirati nekom lepom prigodom, prilikom. Bože, draga, da će, dragi Bog, da se družimo i da prenesemo, tu divnu atmosferu, taj, što se kaže. Tako je. Pozdravljam vas, Željko, svako dobro, veliki uspeh u daljem radu. Ja vas, poštovani prijatelji, pozdravljam, odjavljujem ovu emisiju i vidimo se za 7 dana. Nema više nama onih lepih dana, kad je kafić bio
pircuz i kafana, nema više nama one lepe priče za kariranim stolom i poneko piće.